Ćao ekipo, evo nas u najnovijem videu. Danas igramo pa Farmenzi 19, znači snijeg je pao kao što vidite. Imamo osmicu i imamo ovu izdrndanu prikolicu, ali dobro, jebi ga, ono, poslužit će za danas. Ovo, evo ga, ajmo da prikačimo, bravo Roki, e sad možemo da se okrenemo ovako i malo da idemo u šumicu. Jeste pala zima, htio sam da kažem pala je zima, ali pao je sneg. Tako da idemo da pokidamo, malo da se zaigramo. Šuma je dosta zanimljiva. Ja danas igram bez volana, nešto volan neće da radi. Ne znam da li je do verzije igre, možda ova nova verzija igre ne podržava moj volan ili šta se tu dešava, ne znam. Ali uglavnom idemo da ovo pokupimo drva iz šume. Imamo mod realistike, tako da bit će to dosta sjebano. Pogotovo što je osmica onako malo i slabiji traktor. Mislim, nema puno konja, razumete šta hoću da kažem. Osim ovaj jedan što sedi na njemu, ali dobro. Idemo do šume i tamo nastavljamo sa pričom, tako da uživajtenzi ekipenzi. Došli smo bukvalno blizu dela šume gde smo kupili tu parcelu i gde sam ja već unapred odvezao, znači ono brm odvezao mašinu za sečenje stabala. Napravio sam par debla, znači da možemo onako, ta stabla sam posekao, očistio sve i sada možemo već da ređamo. Ja ću da otvorim ovu zadnju stranicu, samo ne vidim kako se beš otvara. Čekaj, ovako, ne, levo desno, ne, ne, evo ovako. Znači ovako će bukvalno da bude utovar, mislim da sam već jedan po to radio, ali mislim, radio sam s ovom prikolicom, to hoću da kažem. Tako da ćemo danas da malo radimo utovar. Naravno, ja sam strong farmer, tako da bit će mi to mnogo lagano. Evo ovako, op. Tako. Da vidimo. Kako nam beše može da se ujevod? Nisam to hteo. Kako beš se rotira stablo, to sam zaboravio. Ovako se baca. Dobra, ne veze, ovako ćemo mi da naređamo. Svakako i ovako nije loše. Malo sam ostavio namjerno da bude duže. Tako da, bit će to sve very nice. Utovar da se odradi i posle nastavljamo dalje da pobeđujemo. Znači imamo mi ovdje, dosta sam ja napravio, samo treba da se spakuje onako lagano u hodu. Opa. Ovdje su negdje otprilike 2-3 stabla, ne znam nije tačno koliko sam tu isekao na ovom mjestu. Ali vidite, dosta se puni prikolica, dosta to lepo izgleda. Tako da sve pet, idemo dalje. Evo, možemo ovako tu da uđemo malo u vodu. Uđi u vodu. Op. Čekaj, možda je bolje da sam... Čekaj da idemo samo gdje imam još stablo, ovdje nemam. Evo, ovdje sa druge strane da prođem najbolje. Pop. Ajde. Nazad. Evo ga. Bravo. Tu ćemo sad još da natrpamo. Op. Drt se mala, drt se.
Dobro mi se pazi. Tarararana. Ja ne bi da preterujem ono, baš zato što imam mod za realistiku. Tako da ćemo još samo ovo da nabacamo. I posle idemo dalje. To je to, znači ovdje smo natrpali na tehnostrojku, nisam nešto lepo ni naređao, ali dobro. Idemo sada da vidimo da li može osmak ovdje ovo da izvuče. Biće tu dosta problema, znam i sam, ali ovaj, ja mislim da ćemo da pobedimo. Trebala bi neka pobjeda ovdje da bude. Naravno mod realistike donosi to da možete lakše da se prevrnete. Tako da i to je malo ono sjebano. Nadam se da uživate u ovom videu. Ako uživate, pišite u komentarima još neke predloge za slične klipove. Inače, kao što vidite, ovdje mi se dosta sviđa to što snijeg bukvalno prska iza kao kada vozite, što je veoma, veoma lepo. Lepo izgleda ono kada gledaš je bilo. Tako da, sve pet bro. Idemo. Dobro, došli smo do mosta, znači sada prelazimo mostić, malo nismo lepo ovo naređali, jebe ga ono šta, nisam ja neki profi sad, razumeš. Čekaj da vidimo što se dešava ovdje. Stavimo lepo sve trake, to. Ovdje, što se dešava. Joj, koliko snega ovdje ima. Ništa, ovdje moramo prvo da raščistimo malo. Zato što ja ovdje ne znam kako ću to da izvedem. Ajde da probam, možda uspem nekako ovdje da... Ne. A jebem ti. Ne mogu. A ništa ono, vidjet ću nešto za naredni klip, ne znam šta da uradimo ovdje, brate. Ovdje, ono, kao bi trebalo da se proda. Sad jebi ga. Ne mogu ništa da uradim. A vidjeli ste kako smo ovaj uradili transport, mada nisam nešto duboko išao u šumu. Iznenadio sam se kako vuče ovaj osmak sa ovim modom realistike. Malo su ga kao popravili za ove manje traktore da može i sa njima da se nešto kao normalno radi. Ali dobro, ono, sve u svemu nije loše. Dobra zamisao. Baš mi se sviđa ovako po snegu da se malo odradi nešto. Ja mislim da može i ovdje da se baci. Nisam siguran. Čekaj, opa, jebote život. Mislim da može i tu da se ubaci, pa kao da prodaš. Sad ćemo da probamo. Da, može. Okej, to su 2200. Ajmo dalje da vidimo koliko još možemo da zaradimo. Opa. Bum. Bum. Ajde da prodam ova 3 da mi to ne smeta. Opet 2000 evrića. Znači nam ovdje lagano pare dolaze, braćo. Lagano ćemo i da vratimo sve one pare koje smo uložili ovdje. Najbolje je ja da sam podigao, vrate, cijelu prikolicu. Lepo uzmeš prikolicu. Streseš drva, vratiš prikolicu. Opa, ali mi sad laguje, bok te. Nije se sve prodalo, nije se sve prodalo. Op, op. Ne znam koliko, ali mnogo smo zaradili.
Evo ga. Da vidimo koliko smo u zadnjoj turi dobili. Evo još 3341 evrić. Ok, nije loše, ispraznio sam prikolicu kao što vidite i sada je to to. Hvala puno na pažnji, lajkujte, subscribeujte se, šerujte, zapratite me na Instagramu, fdn.pajić i vidimo se. Veliki pozdrav, ćao se.